Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Između redova. Ja se danas nalazim u zaista prelepom društvu. U društvu članova ansambla Teslino kolo iz naselja Nikola Tesla, kako i drugačije. I pogledajte koliko su šarmantni i lepi ovi mladi članovi ovog ansambla, ali sa druge strane veliki, veliki profesionalci u ovom poslu i verujem da ćete se i vi vrlo brzo uveriti u to kao što sam i ja imala priliku da vidim. Zdravo, maleni, dobrodošli. Kažete zdravo. Zdravo. Kako se osjećate ovde u studiju Belami televizije? Je li ima treme? Nema treme. Bravo, odlični ste. Sa mnom u studiju je i Siniša Janković, umetnički rukovodilac ovog kulturno-umetničkog društva. Dobar dan, dobrodošli i hvala Dobar što ste dan, ovde. Dobar dan, bolje vas naš. Recite mi koliko dugo postoji ovo kulturno-umetničko društvo i koliko članova broji. Samo da napomenem gledocima da su ovde dečaci i devojčice starosti od 5 do 10 godina. Jeste. Pa kulturno-umetničko društvo postoji 4 godine. Tačnije, formirano je 16. marta 2018. godine. Brojimo 60 članova. Ovo nam je najmanja postava. Imamo prvi ansambl gde ih ima 36, pa po potrebi delimo ih na malo veće i srednje. Ovo su nam najmanji, ali najlepši. Najlepši u svakom slučaju. Da, tako je. Vidim dvojicu dečaka ovde. Da li negde su više devojčice ipak zainteresovane za folklor, za razliku od dečaka? Pa da vam kažem nešto. Već je dosta poznata stvar da dečaci više nisu toliko zainteresovani kao, na primjer, mi kad smo nekada bili mladi pa smo se delili pola muški, pola ženski. Ovde je, ne znam ni ja da objasnim tu situaciju, ali barem u naselju mi okupljamo sve, pa ko dođe. Da. Recite mi koliko često vežbate sa njima, ali i sa ovim starijima, koliko pa, na nedeljnom nivou? Vežbamo 3 puta nedeljno. Ponedeljak, sreda i petak. Mali sat i po, gde pojedini i ne preporučuju toliko, ali oni mene znaju jer sam siguran da mogu da izvuku i oni maksimum kao i starija postava. Isto toliko posle toga vežba i prvi ansambl, gde oni iz natiželje ostaju pa vežbaju s njima, a imaju uzgred neko brata, neko sestricu i tako. Dok čekaju, oni vežbaju s njima. E sad, da li je teže ili lakše raditi sa mlađom generacijom? Da li je njima potrebno više vremena da uigraju neko kolo za razliku od odraslih ili ne? Pa, kažem, ne znam kako će stari kolege da me razumeju, ali za mene su malo, na primjer, ovi odrasli bolji, mada oni se više zalažu, oni se više trude, više skidaju, što kažu, i zbog toga imam veoma male razlike između prvog ansambla i njih.
Da, dobrodošli nazad. Evo, videli ste da kao i predivan splet igara, pored mene je Lara. Lara, reci mi koliko dugo ti igraš u ovom ansamblu i otkud ljubav prema folkloru? Jednu godinu. Aha, dobro. Kako si došla na ideju da se učlaniš upravo u ovaj ansambl? Pa, išla smo ja i baka u park i kad smo videle upis za folklor, mi smo se upisale i onda smo počele da igramo tako po jedan splet. Ali smo išli do, uglavnom gledamo velike, pa nas je onda Čika Siki naučio da igramo tako spletove. Je li bilo u početku možda teško? Nije. Odmah je sve bilo lako. Lako. Lepo nas je učio. A kaži mi, koji splet igara je tebi najomiljeniji? Vlaško. Bravo. A da li je oko neke igre bilo malo problema u smislu da odmah nisi mogla da shvatiš te korak i tako dalje? U početku sad, verovatno je to sve lako, jel da? Ali u početku? Jeste, u početku smo lepo učili i pa nije bilo teško da se nauče korak. Aha, dobro, znači ništa baš nije bilo teško. A reci mi, otkud ljubav prema folkloru? Da li možda tvoji roditelji i baka možda vole folklor? Vole. Tata, kad je bio mali, isto išao na folklor. Da. I ja sam isto htjela da idem da vidim kako je i meni ovde prelepo. Jao, divno. A kaži mi, da li se družiš i ovako mimo folklora sa svojim drugarima? Pa ja otprilike mnogo volim moje drugare, kako igramo i to. Uvek mi opomenu kad trebam da izađem, uvek mi pomognu kad nešto trebam da uradim. Jao, divno. Zaboravila sam da te pitam, koliko ti zapravo godina ono imaš? Pa imam 6, 4. septembra punim 7. Jao, bravo, pa tebi će uskoro rođendan. Jesmo pozvani svi na tvoj rođendan? Da. Jao, hvala ti puno. I samo još jedno pitanje za tebe. Čula sam da vi već imate iskustva što se tiče televizije. Gde ste gostovali? Ste gostovali na nekoj televiziji? Rekli su mi da uopšte nemate tremu. Da. Na Happy televiziji. Da, da. Bili ste u Beogradu na televiziji, je li tako, Malena? Da. Dobro. Kako se ti zoveš i koliko godinica imaš? Milja, imam 6 godine. Dobro, Milja, koliko dugo ti igraš u ovom ansamblu i šta ti se najviše sviđa? Jedne godine. Aha, znači jednu godinu si tu, je li tako? I da li ti je lepo druženje sa drugarima? Da. Da li tvoji roditelji su negde uticali na tebe da se odučiš za folklor? Pa ne znam. Dobro, šta ti je najlepše kada si u ansamblu? Ta igra, je li tako? Da. Dobro, hajde sad daj drugarici mikrofon. Priđi, Malena, uzmi mikrofon i reci nam kako se ti zoveš, koliko godinice imaš. Natalija Brkić. Dobro, Natalija, koliko dugo igraš u folkloru? Isto godinu dana, je li tako? Da. Koja ti je igra negde najomiljenija? Šumadija. Bravo. Da li je i tebi bilo lako u početku sve ili prosto je bilo oko nekih igara malo? Bilo mnogo lako. Sve je bilo lako, jao, bravo, bravo. I evo sada jednog dečaka koji se zove kako? David Stojanović. Stojanović, dobro. Koliko godina, Davide, imaš? 9. 9 godina, bravo. Koliko dugo si ti u ovom ansamblu? Verovatno si ti godinu dana. Da. Pa vi ste svi u isto vreme došli, jel da? Reci mi, otkud ljubav prema folkloru? Pa, meni se sviđa folklor zato što putujemo. A, divno, da. I upoznate drugare i drugarice. Da. Je tako? Da. Dobro, a reci mi,
A da li je tebi u samom startu sve lako išlo ili je bilo i nekih težih trenutaka kada nešto baš nisi odmah mogao da savladaš? Meni je sve lako išlo. Bravo. A reci mi, koja igra je tvoja najomiljenija? Laška. Aha, zbog čega? Je to neka laka igra ili jednostavno melodija vam se sviđa? Pa meni se sviđa melodija. E, bravo, bravo. I reci mi, kako je bilo u Ribarskoj banji, zato što si rekao da voliš i ta putovanja i tako. I ti si bio u Ribarskoj banji, jel da? Ne, nisam bio. A u Ribarskoj banji nisi bio. U Soko banji na ovom takmičenju? Nije, dobro. Ali tek te očekuju neka silna takmičenja. A reci mi, jesi li imao tremu na ovom prethodnom nastupu, pošto smo čuli da ste već gostovali na jednoj televiziji u Beogradu? Ili nije bilo treme? Ne, nije bilo. A sad, jel ima treme ovde? Ne. Ma nema, ovde kao kod svoje kuće, jel da? Da. Opuštena atmosfera, jel tako? Da. Ma jeste, tek kad budete ponovo igrali, bit će fantastično, jel tako? Da. Dobro, da čujemo sad devojčicu, kako se ti zoveš? Ja se zovem Jana. Ko ti je sredio tu predivnu frizuricu? Baba. Jao, divno. I cvetove u kosi ti je stavila, jel da? Jao, prelepo. Reci mi, koliko dugo si ti u ovom ansamblu, u kulturno-umetničkom društvu? Isto godinu dana? Da. Kako si ti počela? Pa zato što sam videla, da drugi igraju i onda sam se ja upisala. Jao, divno. Je li odmah sve krenulo lepo, bez ikakvih problema? Da. Bravo. A kod kuće vežbaš malo i kod kuće? Ili da. Samo kada ste tamo u sali gdje vežbate? I kod kuće vežbam. I kod kuće vežbaš, bravo. A reci mi, da li si ti bila na ovim putovanjima? Da. Da? I kako je bilo? Super. Dobro. A reci mi, da li si ti uticala na svoju rođenu sestru da je ona počne da se bavi folklorom? Jer prvo si ti krenula, je li tako? A onda tvoja sestra Sara, je li tako? Da. A kaži mi sad, imajući u vidu da ti godinu dana vežbaš, a tvoja sestra 6 mjeseci, jesi ti sad bolje znaš folklor od nje ili ste na istom nivou? Isto. Dobro. Kad nešto ne znate, da li se dopunjujete međusobno? Da. Bravo. Da čujemo sestru. Sara, je li tako? Da. 9,5 godina. Da. E da, ovo je interesantno. Prvo je sestra počela da igra folklor, pa onda ti, je li tako? Da. Da li si pod uticajem sestre počela da igraš? Videla si kako je to lepo, pa onda? Da. Je li tako? Da. Dobro. Koji je tvoj omiljeni splet igara? Vlaške igre. Isto vlaške igre? Da. A zbog čega baš vlaške igre? Da. Pa sviđa mi se melodija isto. Aha, melodija, bravo. Da. A što se tiče ovih putovanja i to, sviđa ti se, jel da? Da. Dobro, da li se upoznajete sa članovima drugih ansambala, razmenjujete telefone i tako, jel da? Bravo, dobro. Sara, da čujemo sad dečaka. Kako se zove ovaj predivan dečak? Ilija Prkić. Ilija. Ilija, koliko godina ti imaš? 5. Jao, pa jesi ti najmlađi ovde? Da. Bravo. Sa 5 godina počeo si da igraš folklor. Bravo. Da. Reci mi, da li je mama možda uticala ili tata? Ili si sam donao odluku da ćeš igrati? Ne, mama. Šta je rekao mama? Je mama kazala, jao što je lepo, tamo moraš da probaš, ili da? Ne. Bravo. Kaži mi, šta ti se najviše sviđa? Vlaške. Isto vlaške igre. Jao, dobra. Jesi li ti bio na tim putovanjima? Da. Sa drugarima? I šta ti se dopalo? Pa... Bugarska. Bugarska. Aha, znači bio si u Bugarskoj. Da. Jao, divno. Baš lepo. Da čujemo sad djevojčicu iza tebe. Aha. Kaži, Malena, kako se ti zoveš i koliko godine imaš? Dijana, imam 7 godine. Aha, 7 godina. Koliko dugo ti igraš? Također godinu dana? Da. Dobro, ko je tebi sredio frizuru? Mama. Jao, divno. Jeste li se dugo spremala za ovaj nastup ili brzo je bilo? To. Onako? Da. Dobro. Kaži mi, šta se tebi najviše sviđa u ovom kulturno-umetničkom društvu? Druženje sa vršnjacima, jel da? Da li se i mimo, znači, vežbi družite posle toga? Jel tako? A koja je tvoja omiljena igra? Vlaške. Isto vlaške igre. Dobro. Da čujemo sad devojčicu ispred. Moram da pitam za frizuru. Ko je sredio tu predivnu frizuru? Mama. Isto mama. Jeste li se dugo spremale? Ne. Ne, bravo.
koliko godinica ti imaš? 6. 6 godina, jao, bravo. Koliko dugo ti igraš? Pred 8 godinu dana? 1 godinu. 1 godinu, bravo. Šta se tebi najviše sviđa? Pa mi se isto sviđa Vlaške igre. A zbog čega? Zbog melodije? Ne, zbog igre. Aha, zbog same igre. A reci mi, jesi li se ti brzo takođe uhodala kao i tvoji vršnjaci ili... Mislim, kad si počela da igraš, sve ješ ovako, jel da? Aha, dobro. Otkud ljubav prema folkloru? Je li mama uticala, tata možda? Baka, deka? Ne, ja sam videla na televiziji kako drugi igraju, pa sam htela da se upišem na folklor. Znači, sama si došla na tu ideju? Jao, bravo. Da, divno. Da vidimo sad drugu devojčicu. Dodaj mikrofon, Mila. Zdravo, kako se ti zoveš? Koliko Pavlina godine? Stojanović. Dobro. Pavlina Stojanović. Koliko dugo igraš u ovom folkloru? Jedne godine. Isto jednu godinu. Šta se tebi najviše sviđa? Vlaške igre. Isto vlaške igre, bravo. Da li se družite mimo ovih vežbi koje imate u okviru kulturno-umetničkog društva? Da. Dobro, vi se verovato svi međusobni poznate tu u blizini živite, je tako? Da. Dobro, da čujemo devojčicu ispred, hvala ti. Kako se zoveš, Malena? Iva. Iva, koliko godinica imaš? 7. 7 godina. Ko je spremio tu frizuricu? Mama. Jo, znači mama je sredila, bravo. Kaži mi i ti verovatno godinu danas i tu. Ne, jednu godinu. Jednu godinu, ili tako? Dobro, šta se tebi najviše sviđa? Vlaške. Isto vlaške igre, dobro. Ko ti je sredio tu nošnju i tako? Ko ti je pomogao da se obučeš? Mama. Mama, dobro, Mila. Voliš ta putovanja, ili da? Da. Bravo. I da čujemo još jednu devojčicu. Hvala ti, Iva. Kako se zoveš? Kristina. Kristina, koliko godina imaš? 6. 6 godina, dobro. Koliko dugo si ti ovde? Godinu dana. Isto godinu dana. Pa vi ste u principu svi došli u isto vreme, maltene, je li tako? Šta se tebi najviše sviđa? Vlaške igre. Isto vlaške igre, dobro. Što se tiče ovih ostalih igara, da li si to dobro savladala? Jesi, dobro. Hvala ti puno.
ljudi vole da vide kad ansambli prošetaju gradom, da vide nošnje, raznolikost, tu šarenilo, što mi volimo da kažemo, da je kolorit, jel da? A i da vide otprilike šta je to što će videti, odnosno gledati tokom festivalskih dana. Dobro. S obzirom na to da kažete da je ista situacija u drugim zemljama kada vi gostujete, mislite li da među tom festivalskom publikom imate ljude koji tradicionalno dolaze upravo na tu manifestaciju? Ljubitelji su folklora i to su ti ljudi. Pa ne bih mogao sa sigurnošću da kažem kakva je situacija tamo, znamo kod nas. Tako, znači vi vidite ljude koji vole folklor, vidite ljude koji su, eto, ako ništa drugo, druželjubivi, žele da pozdrave taj narod koji je potjegao ko zna otkud da dođe u naš grad i da predstavi njihovu tradiciju, njihovu kulturno nasljeđe. I izuzetno je ta, primetna je ta komunikativnost naših Nišlija sa tim ljudima koji su došli. Sa članovima ansambla. Pa da, oni priđu. Pitaju, jel da? Oni vole, odakle ste, pa da se slikamo, pa pitaju šta god. To se baš vidi na ulici dok prolazimo vreme. Evo mi upravo gledamo taj defile, zahvaljujući Tamari, koja nam je obezbedila ove snimke sa ovogodišnjeg festivala. Da pomenemo, gospodine Uzunoviću, iz koliko zemalja? Iz šest zemalja smo imali ove godine goste, jel tako? Gosti su iz Slovenije, Rumunije, Bugarske, Severne Makedonije, Republike Srpske, Meksiko. I Meksiko, da. Meksiko i ranije godina dolazio, jel tako? Oni dolaze u kontinuitetu, čini mi se. Meksiko uvek dođe. Ne znam kako im uspeva, ali svake godine imamo Meksiko. I to ne samo jedan ansambl, bude nekoliko ansambala u okruženju. Pa onda cirkulišu tako od festivala do festivala. Pa i ne može, iskreno je naš festival 5 dana, da neko potegne iz Meksika za 5 dana, to bi bilo baš. Jasno. Kako je bilo interesovanje publike? Dobro je. Prve večeri je verovatno jako veliko. Jeste, očekujem večeras i više naroda, jer smo već ovih 5 dana, 4-5 dana ispričali se, već su krenula... Dobro, možete da kažete da su koncerti održani u nekoliko gradova u okolini. Tako je. Dakle, prvo veče je bilo otvaranje ovde kod nas u Nišu i Tvrđavi. Posle toga su naši gosti, kako da kažem, gostovali po okolnim gradovima. Vladičin Han, Bela Palanka, Ražanj i Knjaževac. Tako je. Čime se vaš ansambl predstavio? Mi smo igrali igre čobana sa Stare planine, odnosno mi to volimo da kažemo čobanske u našim redovima i odlično bilo, izašlo 14 parova. Videli ste deo energije koji smo preneli. Da, kasnije ćemo vidjeti, da. E sad, Natalija, kakva je atmosfera bila, da li se tebi sve ovo dopalo? Kako ne, mi smo toliko dugo čekali na ovaj festival da se ponovo vrati u naš grad, tako da smo stvarno svi oduševljeni. Imali smo priliku da radimo i plesne korake drugih zemalja, tako da to je nešto novo čemu smo sve godine uprobali i zaista smo uživali. To znači da ste prenosili svoja znanja i umeća jedni drugima, je li tako? Tako je, tako je. Kao što smo mi uspeli da naučimo neke njihove korake, tako smo i njih naučili ono što ćemo večeras i prikazati, Niško kukunješte. Jedan par iz svake zemlje naših gostiju će zajedno odigrati to Niško kukunješte, tačnije kolo u 3, da pošaljemo jednu tako lepu sliku u svet. Dobro, koliko dugo si ti u ovom ansamblu? Folklorni ansambl Loro i ja ove godine slavimo punoletstvo. 18 godina? To moguće. To znači da si krenula sa koliko godina da vežbaš sa 6 godina? Sa 6, dete ansambla Oro. Prošla sam sve dečije grupe i evo me već koliko, 6-7 godina upravo ansambla. Otkud ljubav baš prema ansamblu? Ne mogu da se pohvalim možda genetikom, ali definitivno da su... Znači nisu tvoji, dobro. Da, ali definitivno da su moji roditelji napravili pravi izbor za mene tada kao jedno hiperaktivno dete, da ta energija ide na najljepši mogući način, negde da se kanališe i izabrali folklor, a ja sam im, eto, prezahvalna. Da li se, koliko često se zapravo uvežbavaju određene
određena kola i tako dalje. Da li je naporno biti zapravo član jednog ansambla? Konstantno. Mi imamo konstantne probe. Tri puta nedeljno, po dva sata, kada smo stvarno aktivni. Kako kondicione probe, tako probe kada profesor radi na detaljima određenih koreografija sa nama. I zaista je potrebno dosta truda, rada, vežbe. Ne može samo talenat, što se kaže. Nego je zaista potrebno da se dosta radi. Dobro. Koja je koreografija tebi ono najomiljenija, a koja je negde najteža? E sada, neko ko nas gleda ovog trenutka reće, pa to baš i nije toliko teško. A nije baš tako, jel da? Dobro, eto, pozvala bih sve da nam se pridruže od septembra, ko voli da se oproba i da vidi koliko je zapravo to, da li je teško i koliko je teško. Ono što meni najviše leže jeste taj neki jug, bukvalno bilo koja igra sa juga, jer su temperamentnije. Mislim da su i publici atraktivnije, tako da eto, izdvojila bih možda ono što ćemo i večeras videti igre iz Vranja, kao nešto što je meni najomljenije. Dobro. A koja je inače koreografija jako teška za izvođenje? Pa opet ću ponoviti da jesu to igre iz Vranja. Aha, dobro. Znači ipak se juga Srbije. Jeste, jug je temperamentni. Dobro. Filipe, koliko dugo si ti u ovom ansamblu? Pa ja sam u ovom, nisam ponikao u ovom ansamblu, pošto ja nisam odavde, ali u ansamblu sam 8 godina već. 8 godina. Da, inače u folkloru 20. Aha, 20, dobro. Prethodnih 12 godina gde si bio? Pa bio sam u Ražnju, u mom ansamblu. Ja sam inače iz Ražnja gde se... I ti si krenuo tako, jel? Da, da, od sedme svoje godine, prvog razreda osnovne škole i evo, do dana današnjeg. Dobro, otkud ljubav prema folkloru? Da li neki iz svoje porodice? Da, otac, stric, majka, svi. Svi, a i male sredina, nismo mi baš imali nekog izbora, da tako kažem, tako da je folklor bio najzanimljiviji. Dobro, da li ti deliš ovo mišljenje da osim talenta potrebno je znači mnogo truda i rada da bi neko bio jako dobar u ovom? Naravno, potreban je talent. Znači, ne može baš bez talenta, ali je u jako maloj meri. U odnosu na rad, u odnosu na sve ono što vežbamo, treniramo godinama da bismo se predstavili na najbolji način. Da. Ono što je poznato to je da uglavnom devojčice se odlučuju za folklor i to baš tako u šestoj, sedmoj godini i tako dalje, a dečaci malo ređe. Da li se sada malo promenilo to? Pa ja mislim da jeste. Mada se profesor ne slaže sa mnom, ali mislim da jeste. Čak i kod mene tamo u Ražnju, jer pratim i dalje rad ansambla, ima muškaraca, a i kod nas ih ima dosta. Da, i evo mi gledamo upravo vaš nastup na letnjoj pozornici i sada laici poput mene bi rekli u principu ovde je bitno kada se izvodi određena koreografija da se poštuju ti koraci kako to ide i tako dalje. Ali sa druge strane, šta je to što je važno za jednog folklorca, je li tako, kakav stav, kako držanje i tako dalje u principu svi vi znate korake, ali šta je najvažnije da to bude zaista na visini zadatka? Pa u principu najvažnija je energija koju mi... Karizma, jel da? Da, koju mi svojom igrom, svojim stavom predajemo publici. Jer ukoliko toga nema, onda nismo uspeli. Složit ću se, svako od nas zna da ga odigra, to može biti i ovako i onako, nije bitno, ali ako se ne prenese energija, onda je to problem, ali mi taj problem nemamo. Pa dobro, logično, da. A to naravno znamo po aplauzima publike, po ovacijama koje dobijemo posle svakog koncerta. I po komentarima, naravno. Pitaš umetničkog rukovodioca, da li se dogodilo da u startu, kada dođe neko dete, ima dve leve noge, da li u startu on kaže, ne, ne, produžite dalje, nije ovo baš za vas, ili je moguće i od takvog deteta napraviti dobrog igrača? To nije pitanje za mene, zato što ovde prisutna dama je počela da igra kao dete i sada je ona zadužena za tu decu koja dođe u ansambl. I to je jedna divna energija koja postoji u tim ansamblima. I ja kao umetnički rukovodilac odem na probu koju oni rade i lepo sam tako sednem na jednu stoličicu. I posmatrate, jel da? I pijam tu energiju, uživam u tome što oni rade. Dečica vole nju, ona voli njih. I to je najvažnije da to postoji u tome. I kroz tu ljubav u stvari se učimo folkloru, učimo se tim koracima. Sad, da li je neko talentovaniji ili nije, to zavisi koliko će brzo da uči.
neko ko je talentovaniji učit će brže, neko će učiti sporije. Znači na kraju svi savladaju gradivo, da rezimiramo, i druženje najvažnije i negovanje tradicije. Upravo to, a i način na koji se savlada gradivo je najvažniji, da to prođe kroz jednu lepu atmosferu, kroz jednu lepu okolnost njihovog bivanja tamo. Da, da. Kako je raditi sa malom decom? Najlepši posao. Dobro, a ovo što sam ja pitala je dođe neko dete koje prosto možda nema baš sluha za muziku, ali uz dosta truda i rada ipak nauči. Naravno, dešava se, ima i takvih slučajeva, ali ono što ja uvek volim da pitam jeste da li znamo gde je levo, gde je desno, znamo, dobro. To je dovoljno za početak. To je dovoljno za početak. A onda sve, baš ovo što je i profesor malo pre rekao, sve ide nekako svojim tokom. Odlično. E sad ćemo pogledati spot jednog zaista vrhunskog Nišlije, Željka Mitrovića, koji radi dokumentarne filmove. Je li tako? Nekoliko dokumentarnih filmova će biti... Je već urađeno, je li tako? Ne, u njegovom opusu je, znate da je radio i film o Tesli i to. Da, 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 da. I ovoga puta radi film o srpskom kolu. Upravo to, odvažio se da predstavi duh našeg naroda, tako i on kroz ove trailere koje je već uradio u gradovima koje je već prošao. A mislim da je prošao Suboticu, Niš, Beograd, Vašington, je li tako? Sprema se za Užice, koliko znam, ali eto, to je informacija onako na drugarskoj bazi, znači ništa zvanično. I to smo baš na obostrano zadovoljstvo uradili, nas folkloraca i njega. I sve nam se i pogodilo, iskreno. Lep dan, nije bilo mnogo vruće, lepa atmosfera, narod prolazi, gleda. Baš je bilo onako. Evo, sad ćemo odmah pogledati taj muzički spot. Ja sam glas tvog DNK. Nišla banja, topla voda, sa Nišlije živa zgoda. Nišla banja, topla voda, sa Nišlije živa zgoda. Enka lava, enka rada, a to Niši navekala. Enka lava, enka rada, a to Niši navekala. Da li si spreman? Budeš srećan. Da li si otvoren da čuješ svoju dušu? Da li veruješ da možeš da izlečiš sebe? Da? Ja sam kolo.